Poštovani gledaoci, dobar dan. Jedno veoma zanimljivo ime ćemo danas ugostiti u našoj emisiji Intervju. Reč je o devojci koja se umetnički predstavlja kao Tea Divaj, o kojoj smo imali priliku da čitamo kada je bila priča o austrijskom nacionalnom izboru i tamo je prošla veoma visoko, a onda smo njeno ime vidjeli na spisku za Euroviziju. Pozdrav, Tea! Ćao, pozdrav! Uglavnom, eto, možeš li da nam kažeš nešto više o sebi, jer podatke o tebi je veoma teško naći na internetu, jedino što smo našli su dobre pesme pre svega. Pa dobro, evo, zovem se Tea, ćao svima. Imam 19 godina, ja živim u Austriji, iz Beča sam, ali roditelji su mi iz Srbije, tako da ja jesam odrasla, živala sam u Kladovu u Srbiji do 4. do 5. godine i onda smo se vratili do Beča, eto tako, došlo do toga svega. Krenula sam da se bavim muzikom i to je to. Od kad si u muzici? Pa profesionalno sam krenula da se bavim muzikom 2017. godine. Tada sam prvi put napisala prvu pesmu, krenula da radim u studiju, ali inače sam uvek pevala. Znači od malih nogu ja pevam svaki dan, ceo dan i nerviram roditelje, eto tako. Znači od tad samo profesionalno, a ovako ceo život u suštini? Da, u suštini tako, da. Ono što je veoma zanimljivo, dakle, na YouTube-u jedna pesma ovako meni veoma lično se sviđa, Collide, i spot je jako lepo odrađen, sve onako deluje baš na nekom vrhunskom nivou, prosto kao za neke, kao MTV praktično. Pa sad eto, ako možeš da kažeš u čemu je tajna neko ko je onako mlad, svež toliko na sceni, a tek te čeka probo, je li tako? Pa eto, upala sam u dobar krug ljudi kad sam krenula da se bavim muzikom. Krenula sam sa jednim mladim producentom koji isto ima velike snove i on isto mnogo obožava posao koji radi i uvek je hteo da radi na najprofesionalniji način moguće. I tako da smo nekako zajedno imali taj tim koji je super funkcionisao i radili smo zajedno i da, eto, ispale su te pesme koje su sad na YouTube-u i to je to. Suštini. Sudnji dan ti se zove pesma kojom će se predstaviti na Euroviziji, to je u stvari ista pesma koja je bila predata na austrijsku selekciju, ali hajde krenimo onda redom. Znači, u Austriji izašao je neki trač da ćeš ti biti predstavnica Austrije zbog jednog hashtaga na Instagramu i kasnije se ustanovilo da je bila istina da si učestvovala na tom konkursu jer si bila veoma visoko plasirana, međutim prednost je dobio Vincent Bueno. Međutim ti imaš i dalje puteva prema Euroviziji, dakle upravo preko tvoje rodne zemlje, tako da šta bi tebi predstavljalo učešće pod srpskom zastavom na Euroviziji? Značilo bi mi stvarno sve, zato što prvi put kad sam gledala Euroviziju, to je bilo 2007. godine kada je učestvovala Marija Šerifović. Dobra godina. Da, prvo te godine sam potrefila i svakako to je bilo prvi put kad sam videla i zaljubila sam se u Euroviziju, ceo taj događaj. I sećam se da imala sam tad 7 godina i tačno sam bila i rekla kao jednog dana ću ja staviti na toj bini. I to mi je bio cilj od malih nogu. Tako da stvarno bi mi značilo puno, to je jedan san koji dugo već imam i koji bi baš voljela da ostvarim. Bilo bi veoma lepo u svakom slučaju da te vidimo na Euroviziji, pre svega zato što ako je sudeći bar po ovim pesmama koje imaš do sada, Sudnji dan još nismo čuli, čućemo 6. februara, je li tako, kada bude sve objavljeno. Možeš li reći nešto više o pesmi Sudnji dan? Eto, moja neka pretpostavka je, rekla si, jaka poruka, vidimo stvari koje se dešavaju oko nas u svetu, pa eto, ako nećemo nešto mnogo da zalazimo, ali ako možeš da kažeš neki detalj. Pa mogu da kažem da si na dobrom putu. Jeste, svakako tema je koja, šta znam,
svako od nas eto, ima veze s tom temom, tako bi objasnila. Ne želim previše da kažem da bude ipak neko malo iznenađenje kad izađe, ali da, svakako je tema koju svakog, tiče se svake osobe na ovom planetu. Tako da, eto, na dobrom si putu i vidjet ćemo 6. februara. U svakom slučaju 6. januara, to je za 10 dana, za čas je i to. Inače, radiš na albumu, je li tako? Da, evo upravo mi smo, kako vidiš, u studiju u Edinburgu smo trenutno. Da, radim sa mojim producentom iz Švajcarske, zove se Pele Loriano. I zajedno sa njim smo sada u Škotskoj kod Ashley Hicklina, isto je jako uspešan producent i tekstopisac i imamo tu grupu jednu, više nas. Radimo evo naravno i već 3. dan danas. Svaki dan pišemo po 2-3 pesme i dobro nam ide, tako da mi smo stvarno zadovoljni. Baš sam srećna sa pesmama i stvarno jedva čekam da se čuju, zato što dugo nisam izbacila pesme, mislim zadnje je bilo Collide What Christmas is About. To su te pesme koje su trenutno zadnje koje sam izbacila. Tako da jedva čekam nešto novo da izbacim, da pokažem malo druge strane. Vidjet ćeš i sa sudnjim danom je totalno drugačije, nije tako kao Collide. Tako da, nešto novo isprobavamo, tražimo moj ime, radimo stvari koje sam uvek htela da radim i da produciram i da pišem. Tako da, stvarno sam srećna, super smo imali super dane, produktivne, dobre su pesme, tako da jedva čekam da ih izbacim i da... Vidi se uglavnom da se radi punom parom, dakle, to je najbitnije. Da se radi šta? Da se radi punom parom, onako, 100%. A da, svi smo totalno u tome, stvarno, svi verujemo u ovaj projekat, svi smo, baš u tome, volimo da radimo to, svi smo, pauze, baš smo, Pa uglavnom, eto, reci mi samo kako to stižeš, znači kakav je to multitasking imaš i taj album i Eurovizija ide, znači to sve kad prosto onako ne zna se odakle stižu pesme pre. Pa mora se, mora se. Pa svaka čast. Onda mora isto puno i da radimo, mislim, neće ništa se desi ako se ne radi puno. Tako da, radimo sve i svašta, sve odjednom, ali na najbolji mogući način što možemo i tako. Ono što mi je zapalo ovako za uvo kod tvojih pesama je jako kvalitetna produkcija. Znači mi pogotovo ovdje na ovim prostorima onako dešava se da kuburimo možda malo s tom produkcijom, da kasnimo nekih 10-15 godina, da smo možda ostali u nekim drugim vremenima, međutim kod tebe to se baš primećuje da je na evropskom nivou i možda je baš to onako jedna od ulaznica za Eurosong. Pa znaš kako, nadamo se stvarno da je to jedan plus, zato što pesma stvarno jeste moderna, ne bih rekla da je, nema neke elemente koje se inače čuju na Balkanu. Tako da jeste jako drugačija, moderna. Sad, ne znam kako će da prime ljudi, mislim, nešto je totalno novo, tako da može da ide ili u super stranu ili ne. Ali svakako mi verujemo u tu pesmu i mi mislimo da je zaslužila da se čuje i šta se desi se. Svakako ide u taj pravac da mi mislimo da je malo modernije i da će možda isto i dobro da je prihvate. Eto, tako. Pa to bi svakako bilo veoma zanimljivo u suštini, takođe ovako i stilski, znaš, kad sam video tako tvoje slike, onako baš deluješ atipično stvarno za ovo podneblje, znaš, obično i taj način oblačenja, znaš, onako baš potpuno koncepcijski se sve uklapa u tvoju muziku koju sam čuo, znači praktično sve deluje kao neka priča koja ima onako, lepo je uklopljena. Pa hvala. To sam ja, nema tu ništa neka izmišljena priča, ali to ja se predstavljam se tako kako sam, pišem tako kako ja volim da pišem, oblačim se tako kako ja volim da se oblačim, tako da pokušavam da ostanem
znači najautentičnije što mogu u tom smislu. To sam E, ja i to je to. Nema to ništa. je veoma lepo i vidjeti i čuti, pogotovo u ovom periodu kada onako se dolazi i do muzike ovako praktički gdje se fabrikuju pesme po nekim narudžbinama i tako to. Lepo je vidjeti neku autentičnost danas. Uglavnom, eto, još za kraj, eto jedno pitanje. Rekla si da veoma voliš Euroviziju. Možeš li reći koja je ti omiljena pesma ovako svih vremena? Svih vremena, ok, pa svih vremena morala bi da kažem Abina pesma Waterloo kad su oni bili pobednici Eurovizije, zato što eto, kad sam bila mala sam mnogo voljela Abu. Ali uopšteno ja svake godine kad gledam Euroviziju ja imam omiljenu. Uvek, znači za svaku godinu imam onu koja mi se najviše sviđa. Tipa ove godine, mislim 2019. kad je bilo, mnogo mi se svidala pobednička pesma. Mislim da je stvarno zaslužila da pobedim, ali što mi se isto svidalo mnogo je bilo Soldi od Mahmuda ili isto iz Švajcarske She Got Me od Luka Heni. Tako da ono, svaki svi su baš bili visoko plasirani od tih koje si navela, onako, te tri pesme su i bile favoriti među fanovima, ali uglavnom, eto, nadamo se da ćemo i tebe vidjeti jednom na Eurosongu, možda već i ove godine, eto, da nam budeš ta uzdanica, jel tako, da možda vratimo u Beograd, nadamo se. Mislim, red bi bio, nema nas, čekamo već koliko, 12 godina. Pa dobro, vidjet ćemo. Kao što sam rekla, šta bude, ja sam otvorena za sve. I mislim, idemo sa pesmom, imamo dobar osjećaj, srećni smo sa time šta će da pokažemo i šta će da izbacimo, tako da šta god bude i mi smo zadovoljni ovako i onako. Eto, to je to. Eto, poštovani gledalci, to je bila Tea, verujem da će vam biti zanimljivo, ali ono što će zapravo biti zanimljivo jeste kada 6. budete čuli pesmu, a onda ćemo je vidjeti, jel tako, i u polufinalu, vidjet ćemo kom žrebije isto tek tamo 6. To bi bilo to od nas, hvala puno i prijatno. Hvala.